Neko me probudi, gdje da vidim ko je? Ja sam, tata, ja sam. Nisi, pače moje. Ja tebe tražim, oca i kralja. Dobro si došla, baš kako valja. Al sad ćeš čuti nemile glase. Čućeš strahotu, čućeš užase. Jel to kozodar razbojnik klet? Jel princ kome klanja sve? Smiri se. Kozoder beše, a sad je on naslednik kome ostavljam tron. On me je spaso moje grdobe. Pružim mu zato ručice obe, jer volim ga, zna. U onom žaru, u onom slasti, smeo sam sumas još nešto kasti. Utehe radi, rad vašeg mira, srca su od svekle, a nos od krompira. Mi nismo slike, baš sasvim prave, ako sam slago, evo vam glave. Iza velike boli osjećanja se koče. Živci svečano stoje kao nadgrobne ploče. Mehaničkim se ide korakom, zemljom ili zrakom ili nulom. Ko što se smrznuti sjećaju snijega, prvo studi, onda kočenja, onda ničega. Ja sam svoje košmare imao 2000. 2001. 2002. i probudim se i vidim da sam ja normalan i zdrav čovjek. Da su mi košmare pravili oni koji su hteli narod da ubede kako je sve što sam ja radio nenormalno, a ono što će oni da rade je normalno. Hajde vidimo sada da li biste vi kao normalan čovjek trebalo da imate košmare. Šta se sve desilo sa Srbijom od kako ste vi na vlasti, gospodine Petrović? Ma ne za košmare, to je za lazu. Se budim ujutro oko pola pet, onda napravim kafu, mućkalicu, to je ona kafa, živa kafa sa šećerom, pa se izmuti sa vodom. Popijem dve takve kafe i onda tako malo posedim i čekam da se ostali bude i kako se ko budi priča svoje probleme, jedno po jedno. Obično uveče dovedu novog pacijenta nekog koji preko noći nešto viče ili plače. Onda to traje sve tako, to pijenje kafe i pušenje sa ostalim pacijentima traje do 8 kad je doručak i kad primamo terapiju. Zove se Branislava Jetić, stara sam 51 godinu, sina jedinca sam sahranila od 99. Poginuo je kao dobrovoljac na Kosovu i Metohiji. Bio je oženjen. Posle dobio je šerkicu i ja sam postala baka. Bokice, sine, tamo gde si ti sada, znam, tamo Miloševo carstvo vlada, znam, tamo je junak do junaka, zato majka osta ovde da bude ponosna i jaka na svog sina, zvanog Srbina. Rodila majka jednog sina, dala ga majka pravim Srbima. Ružo moja mirišlja, što su kosovski Božu procvetala. Cvetajte majske ruže i nikada više u kosovske Božu ne cvetajte. Pa ja sam htjela svoj život, svoj htjela da provedem u manastiru Rovanica. Ali samo da vam kažem, kad bi meni sad vi rekli, Mati Marija je u životnoj opasnosti. I Nataša daju i deo sebe. Ja sam se sekund, ja ne bi razmišljala. Ja bi joj dala život svoj. Prvo morate da čuvate svoj život da bi mogli bilo kome da ga date, je li tako? Pa jeste, ali kad osetite duhovnu ljubav koju sam ja osetila, ja to nisam osetila nikad u životu. Znate kako? Ja sam se uplašila tri puta u životu u manastiru. Plašila sam se, rekao da nije taj osjećaj što narkomani imaju. Kad tri dana nemate potrebu da jedete i da pijete i da spavate, kad osetite blagoslov Duha Svetog. I onda mati gumanija dođe u sred noći, kaže, se Nataša, zašto ne spavaš?
A kaže, mati, pa kako da spavam? A onda ona kaže, znam, nemoj da spavaš. Uživaj i moli se Bogu. I onda, što se duže molite Bogu, vama je taj blagoslov. A ne jedete uopšte, ne spavate i ne dišete, a lebdite. Na svim ste poslušanjima. Onda sam stalo išla za sestrama i pitala ih, jel to postoji, jel to moja bolest, to što se meni desilo, jel to manije? Za godinu dana tri put sam to doživjela. Se malo smirili. Jes, kad je došla ova i kad mi je rekla, najvrednija si na svim si poštulšanjima, najbolja, ali si bolestna, ne želimo te nazad. Život celi volim i osjećam da pravo je. Drug puta nemam i neka me, dobro je. A život si ti, ljudi, sve što živi, zar ne misliš da sam u pravu, da dobro je, da volim sve? Kažu Lazaru daje, dođoh, vidoh i ostaloh, rekoše bodu, tuku, vezu, e Lazo i sveti care Lazaru, sve što kažu lažu. Oni leče dušu, telo i srce, slava i hvala Gospodu, doktoru, doktorima, osoblju, kuvaricama i čistačicama našim. Grešna sestra Nataša, bivša iskušenica Ravanička, bolesnica od bipolarne depresije, Nataša iz Laza Budaje. Obzirom da je doktorka psihijatar, ja sam psiholog, naša orijentacija je potpuno drugačija. Znači, i samim tim ja kad grupu vodim, onda to izgleda mnogo drugačije. I ne izgleda, znači, zato što je potpuno koncepcija drugačija. Prvično, kad radim u grupu, ja sam tata i zavodim pravila i pravim red i kritikujem i hvalim. Ali uvjerujem, njena profesija je mama tipa, moja profesija je tata tipa. Znači, ako ja pustim pacijenta na vikend, ja dajem dozvole daju tato, tako? Natalija, znači, ja predlažem ovako, danas da radimo sledeće, što mislim da bi bilo zgodno. Da prvo uradimo izbor ličnosti koje nas intrigiraju na neki način, kojima se divimo. Pa ćemo onda da vidimo iz kojih to naših karakternih osobina mi cenimo određene ljude i određene njihove karakteristike. Omiljeni likovi su mi doktori i moja mala beba, Anja. Dobro, utro moja. Ajde da vidimo te doktore malo da... Zašto doktori? Koje to osjećanje vezuje tu s doktore pa su vam oni omiljeni likovi? Zato što su oni prihvatili moju bebu i sam ja bila u desi. Podeli su računa vašoj bebi, kad vi niste mogli da rodite računa. Da, još uvijek. A kakvi su onda oni ako preuzimaju brigu o... Znači, tako malim stvorenjima kao što je vaša beba? Pa, to su velike stvari, to nema reći pričati o tome, to je nešto izvedeno za mog razuma. Ja bi pre svega istakla Hermana Hesea, koji je za moju dušu, za mene veliki pisac, neko koga ja prilistavam, kao što prilistavam sve to pismo,
kog uvek možemo da otvorimo i da čitamo i stvarno veliki, veliki poznavalac ljudske duše. Pre svega napaćene ljudske duše. A junak je moj brat Nenad Đorđević, nosonja fudbalera Partizana koji je sad u Nemačkoj. Zašto? Ajde, vidimo tog vašeg brata malo. Zato što je počeo istražiramo. Vrlo mlad, rođen je u Paraćinu. Dobro, nije umro sad da pričam. Pa nije umro da, hoću da vam kažem sve jednom. Hoću karakteristike, neću mi kad je rođen. Baš poznat je sportista, zna sve sa loptom. Ajde, to je genetika. Kad neko zna sve sa loptom, kakav je taj čovjek, kakva je osoba? Divna, predobra, osjećajna, sve posjeduje na prvom. Da, znači osjećajni. Da. Moj bivši muž nije, zato što je golman. Pa je malo lud. Svi su golmani. Da, da. Da, da. Vi džonjate, vi se šetite, bre, mora po džonjama. Šta da sam gdje si po je predstava san u ovom letnjem dobu da izađem iz ove ludaje i da se vratim u Ravanicu, da se poklonim Mati Igumaniji, da napravim tri metanije, da je pitam da li bi mi primila ponovo da budem njeno duhovno čado ili mi daje blagoslov da izađem u svet i da se udam i da bude majka. No, to je jednostrano, to želiš ti. Hajde da budem ljubavna tebe. Tako nešto. Ja, možda, može Don Kihot. Don Kihot. I sad ne znam kako bismo to uspeli da prilagodimo. I neki to vole vruće. Neki to vole vruće.
Jel može? Ja sam tu predstavu gledala davno, ne mogu baš da se setim, ali čini mi se da bi moglo, neki to vole vruće. A neka bude ovako, da imamo svi jedan isti san, da nas iscela ovde, da uz vašu pomoć budemo kreativni, da izađe na površinu naša kreativnost i inventivnost, a san svi u nas je ovde, da letnju noć provedemo izvan ovih rešetaka. Ja mislim da je to naš san. Pa ja tako kažem, šta bi ona rekla, koja je predstavlja? Predstavlja. Da, koju bismo svi zajedno radili. Sve. Dobra ideja. Sad samo treba je raditi. Sve. Molim Bubice da se okupe u trpezariji. Veseo sam, veseo, moju dragu ćer, dolaz prosit princ Zodoker. Čim skupim svate, bit će čast i mast, posle ću mu predat moju celu vlast. Srećan sam, srećan, pevo bi kokos, da nije tako velik moj nos. Zlato, rom, evo ti pištolj, od samo mati neka ne vidi. Svetlone kralju Lulopuni, taj nešto prosi, nema suma. Onaj što ti ćerku prosi sreći, neću čitam pismo, bre. Sreći tvoje propast nosi, on namere nema ine, nego da ti glavu skine i da otme ovo dvoje ćerku tvoju, blago tvoje. A šta da kažem moje dragoj kćeri, koja htede postat žrtvom takve zveri? Ona se njemu raduje i nada, a šta će sada, o, šta će sada? Gladim bradu, ne znam šta da radim. Idem da se šetam malo oko dvora, a što da se šetam, krvi biti mora. Gle kako me i rečima pecka, sad ćeš vidjet ti nakazo svetska, da mi srce od tebe ne zebe, da ne strepimo te tvoje kebe. Nos ti ode! Čekajte prvo da čujemo ove... Kozuder, ja sam se saživela da razbojnik budem, da skidam noseve svima, pa i načelnici ako treba, samo da joj naočare ne padaju s nosa, da ne mora da se muči. Kozoder sam pravi i cveklu bih dala, jer cveklu ne volim da jedem ja, a kupus volim. Eto, ja sam se saživala sa ulogom. Evo, kralj, kao i svaki kralj, narcisoidan je. I čim mu je Kozoder smako nos, odmah pogledao sebe u ogledalo, shvatio da je lepši. I još jedna poruka, svi se kraljevi druže sa razbojnicima, 100%. A ministar unutrašnjih poslova Srbije Dragan Jočić potvrdio je da je pre više od dve decenije osuđen na uslovnu zatvorsku kaznu, ali je to okarakterisao kao dečački nestašluk. Svako od nas je imao dečačke nestašluke. To je bilo pre 25 godina i to je jedino što sam u životu loše uradio. Sve drugo je Dragan Jočić, za koga kažu da je pošten čovek. Biti normalan znači imati dobar kontakt sam sa sobom, imati predstavu o sebi u vremenu, prostoru i prema ličnostima, biti definisan u pogledu svojih želja, biti definisan u pogledu realnosti i biti definisan u smislu očekivanja. Ako pošaljamo određenu informaciju, taj spoljni svet, kada smo okej sami sa sobom, onda treba da znamo šta očekujemo iz kao odjek, jel, te informacije. U našoj društvenoj stvarnosti pojam normalnog je stoga vrlo teško definisati, s obzirom da vi nemate osnovne postulate ili konstituente realnosti. Imate neke arhetipske, imate neke prastare, polupsihotične ili primitivne, ali s obzirom da nemate nikakav red, nikakve ili jako slabo zastupljene, znači nosioce realnosti različitog nivoa značenja, vi praktično dobijete jednu društvenu atmosferu u kojoj i kad hoćete da budete realni, da budete u skladu sa tom opšte prihvaćenom definicijom duševnog zdravlja, vi ne možete da to ostvarite. Stavimo Thank you.
Pa svi su se zapanjili i začudili, a ja sam još odavno tražila da me mama dovede. Tako da sam morala da napravim neku grešku da bi me dovela, a nije htjela nikako da me dovede. Pa svi imaju vrlo velike predrasude prema tome kao ko je u Lazi, ko je u Palmatićevo i sad taj kao ne ume da se prilagodi društvu i bolestan je i to gledaju te. A mada svi piju lekove za živce. Imam predrasudu u svojoj porodici. Moje sestre su insistirale na tome da moji roditelji ne saznaju da sam ja u Lazi. Moji roditelji misle da sam ja u kliničkom centru na neurologiji. Upravo zato što ljudi upravo sa podsmehom kad hoće nekome da se narugaju, kažu da strpaću te u Lazu. Smatra se da je Laza jedna najobičnija ludara. Baš bukvalno u jednom vulgarnom smislu reči ludara. Ovde ima jako pametnih ljudi, ima ljudi koji stvarno nisu bolesnici, nego jednostavno imaju veliku duševnu patnju. Sanjala sam da sam vodila ljubav posle 4 godine. Pa me ja sam se postidela, pa zato što sam kao žerica. Ćuti tu je, razmonašila si se gotovo. Nisam, ja se još uvek vodim, tamo mi je lično zato sve mi tamo. Sve ćeš da pokupiš i gotovo. A zašto mene je teraju da napustim Romanicu, da rađem i se udam? Zato što nisi za kao žericu. Hoćeš da pevaš, hoćeš da igraš, slušaš Boru Čorbu, Azoru, tamo i šta si im još odavljaju. I Luisa. Pa muče me to. Uče je jedna dvostruka lično za sada, bipolarna, depresija. Bipolarna sam. To znači, nekad sam u plusu, nekad sam u minusu, sad sam u ravnoteži. Evo, ovo je dobro stvar. Evo, sad je ručak. Juče je bila inspekcija, ručak bio fenomenalan, aj baš da vidimo danas. Da si primetila? Juče je bila inspekcija, ručak bio stvarno super. Fileš krompir, gulaš, ima mesa, ima svega još. Onaj inspektor pita ima li mesa, ja vičem, ima li uvek mesa, ja glupača, ima. Ta sam je ružno rekla. Znaš da ima kumanija Bogorodica na zemlji? Najiskrenim ti kažem, Bogorodica na zemlji ima kumanija. Koga je rodila? Ili ona je gumanija, mati gumanija, nemoj da se šališ na tu temu. Šta je bre da se ne šalim na tu temu? On se šalim bre na koju god od temu. Sve što je zaradila u manastiru su takve proširene vene, mislim da će morati na operaciju. I šta ima lepo da mislim o tome? Ništa. Pa čula sam negde i pričalo se da postoje komentar neki da je čovjek za Lazu, ne znam, za Guberevac, to je neka stara još bolnica ili Padinjak, kako se već, to Kovin recimo i tako. Mislim da je to čist primitivizam, da svako od nas u životu ima probleme i može veoma lako da se nađe u sličnoj situaciji. Imao sam sreću da, kako to uvek biva, imam divnog sina, a da je moja žena 3 godine obezbeđivala. Pardon. Da kad prekoračim kućni prag, uđem u svet ispunjen blagošću i neopterećene radosti. Hoću zato da se zahvalim svim lekarima. Jednom nesebičnom terapeutu koji su efikasno, profesionalno i diskretno
često u neverovatnim terminima i rokovima, pomogli meni i mojoj porodici, kad god je to bilo potrebno. Ne može, Nataša, mala rupica na krstiću. Ajde, najde na kvalkicu. Pa znaš što je posle 4 godine monaškog života, rupica je uvek mala. Nataša. Pa stvarno ti kažem. Bila si tako smerna kad si došla ovde. Ko je tebe pokvario? Sve što ja neću da izgovorim, ona izgovara. I tako je sa svim mojim drugaricama, majke. Jeste, jeste. Ja sam demonstrativno, kad sam napravio mi se žulj ovde na, zbog burme. A to može da se zove i šulj? Nije nego ako žulj. Ako je loš brak, onda je šulj. Ti. Morala sam da poskidam i verenički i venčan. Eto. I sad si slobodna žena, kvazi. Kvazi modo, da. Kvazi modo, psihomodo pop i ostale budalaštine. Ko ti dao malo kafe, otkrij mi tajnu. Pa nije tako strašno, nisu ovde uslovi loši. Nisu ovde bolje, ja sam bila u Palmutićevo, a ovde je mnogo bolje. Bolje, bolje. Nije tako strašno. Mislim, zadese se neki slučajevi koji, recimo, ponedjeljkom, sredom i petkom ih transportuju za Padinsku skelu. Onda je to vrištanje, vezivanje, to je nakaradno ponašanje, skidaju se gole, mislim, tako ko ješte, znači, svašta može da se vidi. Ali ima i normalnih ljudi, ima visoko obrazovanih ljudi s kojima može da se priča. I opet stojimo iza toga da najviše ludaka ima na ulici i kad bi ga doveo, rekao bi, što, meni ništa ne fali. Meni ništa ne fali. Znate što mi je rekao pokojni Đinđić za vas? Znate da smo mi bili veliki prijatelji? Znam, rekli za njega da je najveći džubre koje postoji. Ne, znate šta mi je rekao? Rekao mi je da vam neće dozvoliti da pipnete kvaku Demokratske stranke. Pa kako sam govorio onda na mitingu 96. iz prostorija Demokratske stranke? Ja i Zoran Đinđić. 96. A pa onda niste bili u ovoj fori. Onda ste bili dobar dečko, student. A tad nisam bio ovo, te službe i to. Onda ste izgubili konce. Ja sam 93. diplomirao. Pa dobro, nema veze ni to. Pa jes, brzometno ste završili, rekao mi vaš profesor s fakulteta juče. I našao me u vladi i ovako mi rekao. Kaže, dođe dečko posle, dovedoše ga određeni ljudi i sve. Koji profesor? Nije što sam. Pa nemojte te. Pa nema nam baš sve dati okvira. A vi ste rekli, Zoran Đinđić ljude tretira kao tole papir. Najveće zlo za Srbiju, veće i od Miloševića. A rekli ste da mi je bio prijatelj. E, a slušaj. A vi tako o svojim prijateljima. Nema veze. Pa ste rekli to. On me, i ja sam njega krpio, a smo bili prijatelji. A rekli ste najveće zlo za Srbiju, veće od Miloševića. I pozivao me je u vladu uvek. Jer me je cenio i poštovao. A tebi je rekao za kvaku da ne uhvati. Gospodine Đilas. Ti si naneo veliku štetu. A prešli smo na ti. Ti, tako je. A, dobro. Jel... Kako stičemo sigurnost u sebe? Kad smo sigurni u sebi? Kad nemamo straha. Dobro. Šta je to što nas čini uplašenim pa imamo strahove? Kako je to osjećanje strahova koje nam ne dozvoljava? Meni, sad se uplašiš od nekoga. Ja imam stegu i nemam tada snage i mogućnosti da ispunim svoje emocije. Nego ih gutam u sebi. Odlično. Znači, tada smo stvari preplavljeni strahom, a toga nismo svesni. Ali se stvori grudvica u stomaku i tu osjećam bol u želucu, kao da se tu skupio strah. Kako vas vide ljudi koji ne znaju šta se s vama dešava, a vi to što ste nam opisali upravo doživljavate? Ljudi? Pa mene vide kao smotanu, nesigurnu i pomalo uluckastu. Ja tada, ali iskreno vam kažem, ja počinjem i da zamuckujem. Kad sam u strahu, ne umem, nisam elokventna, nego kao da imam blokadu misli. I počinjem da zamuckujem, jer kao mala sam bila uplašena kada su me moji ostavili i sa 6 godina sam počela da zamuckujem i odlazila kod logopeda. I to u mojim zrelim godinama, sada imam 34 punih godina, kada sam uplašena, na primjer od oca koji treba da dođe sada, ja već sada osjećam da bi počela da mucam. E, tako se kod mene manifestuje strah. Kod mene se strah manifestuje konfuzijom jednom. Ste konfuzijom da stupaš? Da, jednom opštom konfuzijom, isto jer sam kad sam bila mala, isto tako ostavila me otac
da on je, mi smo ostali da spavamo, kidnap, ukrao me od majke. Otac, da, i onda me odvezao kod njega kući, on izašao, ja ostala sama, probudila se i tako se manifestovao. Ja sam vikala, skakala sam. Čime vas je vaš rođeni otac pošao, pa vi ste... On je otišao. Znači on vas je prvo kidnapovao, pa je otišao? Da. I ostavio sam? Da, tada kad sam bila mala. Ako ja čovjeku pomognem, ili ženama, pošto je žensko odelenje, da budem konkretnija, ja i posle toga, znači, prepuštam sredini koja je porodičnim relacijama u našoj kulturi vrlo nezdrava, gde postoji zamena uloga, muškarci su žene, a žene su muškarci, a deca su roditelji, a roditelji su deca rođenoj deci, jer nema reda, nema principa funkcionisanja, nema kulturoloških obrazaca ponašanja, ili su oni izvitopereni. A onaj korak van porodice u društvo, znači, je prosto utopljen u jednu atmosferu u kojoj su takođe te uloge ili principi formiranja koncepta realnosti potpuno izmešteni. Prosto se u jednom momentu zapitate šta ja uopšte ovde radim. Spremam osobe koje su po svojoj konstituciji osetljive i zato i završavaju ovde kod nas na lečenju, znači spremam ih kao topovsko meso za raznorazne odnose koji društveno nisu uljuđeni, regulisani, ili ako su to pacijenti muški, spremamo ih za ratove, spremamo ih za raznorazne egzibicije koje nama naši političari prošli, sadašnji i budući priređuju. Dobro, ali zašto vi idete da se vidite sa Legijom koji u tom trenutku više nije ni komandant JSO? Pa kad vas neko pozove, šta vi odgovorite? Šta vi odgovorite? Pa šta je sad Legija neko sa koga ja ne poznajem? Treba se začudim što me Legija pozvao 5. oktobra 2001. godine. Otkud ti, kao, da nisi pogrešio broj? Pa koga će drugog da pozove? Pa zašto koga drugog? Mislim, pa koga drugog da pozove? Pa šta, koga drugog može da pozove? S kim jedini ima odnos? Imao je sa mnom, imao sa Zoranom Đinđićem. Koga drugog da zove? Drugi mu nije, on druge ne doživljava kao ravnopravne sagovornike. Da, prljave su mi ruke, ali mi je zato čast, savest na prvom mestu. Ja sam miran, nisam pobegao, nisam pričao sa pticom. I odjednom ugledam da je zapravo ovaj ceo bor ovde koji se nalazi pred nama, bukvalno posut sovama. Ja zaista mislim da postoje neki znaci koji su nam upućeni. Čini mi se da su te sove zaista životinje koje su na mene, ptice koje su na mene uvek ostavlja snažan utisak. Prosto da sam imao utisak da me posmatraju uvek očima, pogledom, prosto da vode neki razgovor sa mnom, makar i ne oglašavajući se. Činilo mi se da u jednom trenutku kada je bilo teško i zaista je trebalo mnogo pameti, mudrosti i opreza, da su eto tu one da makar svojim prisustvom posavetuju. Tako da sam dobio među prvima u ovom sastavu ljudi s kojim sam sarađivao i ove sove kao savjetnike. Mi smo strašno pokvaren narod, to je pisao i onaj Marić, neuropsihijatar, ima knjiga Kakvi smo mi to Srbi, žao mi je što nisam pročitala. Strašno, ja sam radila 14 godina i sve vreme sam se borila da sa neradnicima izađem na kraj da bi mogla nešto da uradim. Mnogi su se dodvoravali šefovima, direktorima i to se i dan danas para vrti, da burgija neće, svuda je korumpirano društvo i za operaciju jednu najobičniju moraš da daš 300 evra, to se zna cena i svuda vlada korumpirano, čak i u sudstvu. Nije kao u inostranoj zemlji gde radiš, ako radiš ceo dan, mnogo ćeš i da zaradiš, nego ovde ako radiš, radiš za drugog, kad dvoje ne rade, a jedan radi i zarađuje za njih troje. Kažem, dosta smo pokvareni narod. Samo što smo lepi, eto, to nam je jedina vrlina. Potrebno je poslušati svoj organizam, kad ti spava, da legneš da spava. Meni namerno nisu deli da daju da spava. Majke mi, kod da su se urotili ovi moji kod kući. Najpotrebnije i kad... Do juče je važila deviza, ajde decu da pakujemo malte ne u devetu krevet.
A sada, deca ležu u 11-12 sati, ja ako legne popodne, obavezno je ustaj, ajde šta si legla, ajde šta spavaš. Znači, odmor nemam te vrste kod kuće, ali za to nisam ja kriva. Te tako smatram, mislim da bi oni stvarno trebalo da odu malo na psihijatrijski pregled, ozbiljno. Samo ne mogu da ih nateram. Probat ću, ja ću to njima sugerisati. Ti legneš i ne slušaš ih uopšte. Staviš tampone u uši, legneš i slušaš svoj organizam, šta god da oni na tebe ti kaži ja moram, meni u mom organizmu fali sna, vi se snađete sami. Probat ću tako nešto da im kažem, ako to uopšte bude vredalo. Ali, Marko, da se lociramo, da znate gde smo. Ovo je Beograd i Laza Lazarević. E, ja sam iz Ravanice došla, išla prvo u Berane, do Đurđevih stupova, pa sam taksijem došla do Beograda. Srce mi je u Ravanici. Otac mi je iz Leskovca, odnosno iz Vučija. Ja sam tu 12 godina živela. Studirala 5 godina u Skoplju da bi otišla u Ameriku gde sam 6 meseci učila jezik i družila se. Potom se vraćam u Zemun da bi tamo radila i tu se razbolala. Tu mi je mama upokojila se i sahranili smo je u Vučije. Tu je njeno grobno mesto. Tu se upokojila se u Frankfurtu, a ovde je njen grob. Nisam bila na njenom grobu 5 godina, možda i duže, ali sam stalno sa njom. Leskovcu mi živi sestra i sestrića na koju nisam videla godinu dana. A moja duša, najveća ljubav u svetu koju sam imala je iz Skoplja, zvao se Kosta. I još uvek se zove Kosta i nije se ženio, ima preko 40 godina. Pre 8 godina nisam bila u Skoplju i otišla sam da posetim prijatelje i na ulici naletim na njega. Naletim slučajno. I 6 dana smo se družili kao najveći prijatelji. I rekao je da neće nikada da se ženi. Ali suština je da je ovo Ravanica. Svetitelju savi, srpske crkve i škole, u skladu sa svojim biološkim nagonima, ako umete da volite drugi, ako ste pritom normalni i poštujete neki opšti red i poredak, ako pritom želite da komunicirate s drugima, vi možete da budete proglašeni od strane društva za nenormalnu osobu. Ali zato, ako vi se priklanjate destruktivnim obrascima ponašanja ili psihopatskim obrascima ponašanja, a to je jasan obrazac, svi oko mene mrtvi, a ja uživam, lakše mi je da promenim svet nego sebe, onda ste vi uspešni u našem društvu.
Ja gledam Srećne ljude oko 4, pa onda, jer to sad jedino imaju da nam puste te serije gde je malo humora, jer je teško vreme, nema novca, male su plate. Ako radi jedan član porodica i izdržava celu porodicu, onda to stvarno, situacija je vrlo zabrinjavajuća. Međutim, mi smo se izvukli iz svih tih problema i došli ovde. Uopšte, s obzirom kakav je život u Srbiji, konkretno kraj u kome ja živim, mislim, ono, glat mogu da im pričam 5 dana o tome da sam ležala i u Palmotićevo i u Lazara Zareći, ja mislim da bi me mnogo više cenili. Majke mi. Pa eto, makar bi podozrevali od mene. Jeste veš boliče na pozornicu? Nismo, svi pohodnali u nesvesu su. Zvrđine. Pa smo imali još i raspod, neke su htjele da šetaju, a ja i Nataša da sedimo na polici i sada da polati. A zašto to činim, zašto lupam glavu? Bolje da legnem ovde na travu. Bože, oh Bože, zar tako baš? Tako je kafo, eto sad znaš. Ja sam sad pala u nesest. Padaj. Sve je spremno da se krv proliva, moja četa tu se blizu skriva, sad ću moga mača da nakvasim, sad ću starcu život da ugasim. Ti si kralj, ludo dvorsko moja. Evo, tu sam prži babo stara, nek se Đorđa s Đorđom razgovara, jer da od onde, jer je donde neću imat mjera, dok se ne srubi gvoždjem grubim tu glavu tvoju od krompira. Daj mi šargarepu odmah. Da usta ne mogu nikako, mora biti zalepljena, ne vredi. Dobro, nema, držite. Nos ti ode. Ode. Jao, kakva sreća, nosina je moja bila veća, nego rotva ili šardarepa, sad sam gleda i ja starina lepa. A baš uzme šardarepu da pojedi. Pojedi ti. Evo ti srce i moga srca plan. Budi mu žena jer ga voliš, znam. I ja ću tebi sedašce da dam. Ne kocat srce njeno kuca u mojim grudima, ali samo za nju. Pa meni život u Srbiji izgleda loše i uopšte ne vidim kad će to da se poboljša. Nema neke skorašnje perspektive, dok kad će uhvatiti tog Ratka Mladića i Karadžića, kad se oni vešto kriju, pa da se ponadamo nečem boljem i nekoj boljoj perspektivi. A ovako, za sad narod ima samo da bude zabrinut i dalje i da nam puštaju te reprize 1000 puta tih zabavnih humorističkih emisija da čovek malo se opusti i da se nasmeje. A sad jedna moja drugarica kaže, ja kaže, obično gledam Skupštinu pa se tu nasmeje. Kaže, ne gledam više onda humoristične emisije, nego na Skupštini se slatko nasmejem kad jedni druge ispsuju. I kad jedni i druge kažu svašta, onda se smeješ koliko voliš. Pazi!
tako da ti prodaš... Pazi na ovo što jedna luda žena može da uradi. Ona ludača odavno. Pazi, ne bolje. Snimajte kako ustaške fašiste rade. Pogu udarit ćemo čovjeka dobro. Bez Janjića, ludaš. Borko, kako ušte? Drži vrata tu. Jednom rečju, ja ne tvrdim da su naši političari ludi, ali apsolutno tvrdim da je ovakva politička atmosfera kompletno luda u negativnom smislu. A oni se ponašaju po psihopatskim mehanizmima, znači svi ostali ko, kako god završe, bitno je da ja isteram ono što ja smatram da je pravilno. To je psihopatski obrazac funkcionisanja. Ta isti psihopatski obrazac funkcionisanja, na primjer, u vreme velikih kriza, društvenih kao što je rat, vodi u ratne zločine. A mi kao običan narod, znači konkretno ja kao neko ko tu sad sedi privatno i gleda sve to, a pritom radi sa tim istim navodnim, stigmatizovanim ljudima, znači treba pritom da sve to sažvaćem i da shvatim da me tamo ta politička elita negde vodi u princip realnosti. Ludaje, ja i Laza, a u meni duh svetog cara Laza, kažu da sam bipolarna, a ja im na to ko vas i joj i tri tačke. E, Lazo, Bogu i tebi, merci, što mi iscili dušu i telo. Ja s vremena na vreme pogledam u dnevniku isečke, ali sam doživljavala, na primjer, da gledam naše delegate u Skupštini kako jedu burek za vreme sednice, kako hrču, kako pričaju preko mobilnog telefona, kako ulaze i izlaze, kako za vreme sednice je pola sedišta prazno, dok je na početku sve puno. Tako da njihovo ponašanje, to što sam ja videla, sigurno da ne dolikuje jednoj Skupštini. Thank you.
pozovite ovaj Jovan da da novoj pacijentkinji ono što smo se dogovorile da im... Ne, Nataši, Nataši. Da, ne. Meni imamo šestni put dana priveća. Ja sam više na pojedi treći. E, a nismo se poklonili. Dobro, ajde, odete se. Dobro, to znam. Hvala, hvala što ste nas razumeli. To je i ljudska hvala. Sam je beskita kala. Nepažljive ruke pala, užasan esteg iz palača. Što se nikad posle odstudeno oruđe pala. Ja vas vidim kao kad smo išli bilo gde drug. Fino, jedna po jedna da siđete, vi ste žena vreda, znate, šeme. Znači, lagano ko je zadnji, neka krene prvi. I Ana će da vas doprati, pošto je tu spreda i oni koji su kasnije bili na čelu scene. Znači, nemoj da mi se tamo osmetenišete, da ne znate gde ćete, šta ćete. I sledeći put kad budemo probali, onda ćete probati taj deo. Sad ste sve poze uvežbali, super ste i fenomenalne ste. Ali hoću da se ova priča dovrši kako treba do kraja. Znači, u redu, jedna za drugom, lagano, lagano, lagano. Već su šta sam rekla? Sad ćeš čuti nemile glase. Strahote, ti ćeš strahotu, ti ćeš užas. Da mi srce od tebe ne zebe, tu mi stane, obično ne mogu da se skoncentrišem. Da mi srce od tebe ne zebe i da se ne plašim te tvoje sjede. Nos ti ode! Zašto bi maltretirala načelnika? Pa to tobe bi mogla da pišem roman. Ajde da čujem tri razloga, pa nastavljamo s tri. Zato što kad mi kaže da će da me pozove za 2 minuta da pročitam nešto, ona me pozove za 22 minuta. I to ja... A možda ja vežbam vaše strpljenje, jel ga nemate u životu? Nemam, pa sa 34 godine... Ušte vi godine, neko. Ali kad ja 22 minuta cupkam i želim da kažem šta radite su ti cupke? Nerviram se. Zašto se trošite snagu na nerviranje? Čemu nerviraju? Pa zato što trebam... Da postižete nešto ti. Samo sebe izjedam. Pa zašto samo sebe izjedam? Šta je svrha toga? Pa svrha toga da kad uđem kod vas budem ljuta i da kažem majku mu, pobogu, jel vi hoćete da čujete ono što ste mi zadali ili nećete, pobogu. A šta ste vi zadali sebi? Nije bitno, ja sam samo servisa. Ja sam zadala sebi da ostanem šmizla do kraja života. Znači da ostavite moj ljubimčak. To bi volala. Da ostavite veš u poziciji deteta. Pa meni bi prijelo i ušuškano se osjećam kada uđem u vašu kancelariju. Strašno. Meni je lepo, ja moram da priznam. Pa dobro, ja pitate da li je meni lepo? Pa baš me... Ja! Baš vam hvala, mislim. Pa ja se trudim da budem bolesnik i jesam, zato ste mi bih da budem Ali vi mene malo provocirate i trenirate moje živce. Ne treniram vaše živce, ja disciplinujem vaše živce i polako podižem tonus vaše snage. Znači, jednom rečju, ja vas teram da dižete tegove. Da li je to dobro ili loše? To je dobro, ali ja posle tih vaših tegova spavam 3 sata i jedna je pokušala da me češlja u snu, ne bi li me probudila i nije uspela, posle tih vaših tegova. To je lagani kondicioni trener. Pa dobro, ali mi cigani dušu imamo. Aha, dušu ćemo lako. Znači, vi sada branite lazive boje i hoću da budete besprekorni. Razumem. Sve. Razumem. Nemoj da ja ispadnem najgori doktor Bortac. A kako može neko ko je najbolji da bude najgori? Sve zavisi od vas. Od mene? Svaki lekar se ogleda u svom pacijentu. Ako vi niste, dakle, treba da budete, ako niste spontane, autentične, komotne i super, ja ću ispasti loš lekar. A to ne smete da mi uradite. To moj ego neće da podnese. Thank you.
Nema se još čekam u vodu. Znači, ja bih sada zamolila, pošto je ovde kod nas demokratska atmosfera, uz želju da mi se lepo provedete, da načelnik EL odelenja večeras bude Nataša, naša pacijentkinja Nataša, i da vidite kako to izgleda kada pacijenti i lekari i ostalo osoblje izmeni uloge. Izvolite. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju i hvala vam što imate osjećaj i razum za naš duševne bolesnike. Za početak želimo da vam predstavimo pesmu koja je posvećena našoj jednoj i jedinoj zemlji Srbiji. Molim te, Jelena, izvoli. Sem za nebesa, ona je nula, i sama sem za anđele. Izlišan cvijet, sem za pčele, daleko od bludjele. Zašto uvenu cvet? Pritisnu ga na srce svoje strepeće od ljubavi. Zato uvenu cvet. 24. marta otvoriše se kosovska dobrovoljačka rajska vrata. Krenuše dobrovoljci put njime, a sa njima i ti, moj jedini sine. Prozbori majka, kreni sine, šapuće majka, čuvaj se sine. Zaplaka majka, znam, tamo se gine. Na staklu je mraz smrti bio, reče, spasite cvijet svoj. Kao mornari s rupom u brodu, sa smrtnošću smo počeli boj. Ja vidim da ste raspoloženi i da vam prija. Svi ste čuli za Čikajovu Jovanovića Zmaja. On će sad sve nas da razveseli uz vašu pomoć. Pa dajte nam podršku za početak. Veseo sam, moju dragu ćer, dolazi procit princ Zodoker. Čim skupim svate, bit će čast i mast, posle ću mu predat celu moju vlast. Srećan sam, pevo bi kokos, da mi nije ovoliki moj nos. Sabljo moja od babajka moga, svetlo oružje kralja nesrećnoga. Sad pokaži kako ga si kova, pa probodi ovoga Nikova. Evo, tu sam, prži babo stara. Nek se Đorđa s Đorđom razgovara, jer ja donde neću imat mira, dok ne srubim gvožđem grubim tu glavu od krompira. Aha, gle kako me i rečima pecka. Sad ćeš vidjet ti nakaza svetka. Da mi srce od tebe ne zebe, da ne strepimo te tvoje kebe. Nos ti ode! Što bi smo se, dragi zete, bili? Dragi zete, veruj mi uši. Razbojnik si koji pali, ruši, ali nijedan princ mi nije bio draži ni miliji, ko zadere vraži. U onom žaru, u onoj slasti, smeo sam suma još nešto kasti. Utehe radi, rad vašeg mira, srca su ucvekle, a nos od krompira. Mi nismo slike baš sasvim prave, ako sam slago, evo vam glave. Bravo! Gledali ste Euroviziju i znate za onaj ludi letnji ples. E sad ćemo da se veselimo svi zajedno, a vi slobodno samo tapšite još malo za nas. Oprostite.
Kao u geto ovde iza ovih zidina, tako mi deluje ovo, sad smo malo i ukrasili, već je prijatnije. Znači su bile ove zelene pločice, tako gledam, kao negde zarobljenik se čovjek osjeća. A i mi verovatno kao Srbi, bez mogućnosti da putujemo van zemlje, da se družimo sa drugim narodima i narodnostima, pa ima sličnosti, eto, toliko. U jednom velikom se razlikuju, dok je u Srbiji veliki haos, ulazi koliko toliko ljudi stvarno u nadčovečanske napore čine da naprave koliki toliki red. I ulazi stvarno funkcioniše red. Nema nikakve sličnosti. Ovde je vrlo organizovano. Nema nikakve sličnosti. Ovde postoji neki red i zna se neki red i redosled i nema nikakve sličnosti. Nema, za mene je Srbija sada haos. Totalno. Srbija kao zemlja, isto kao pacijenti Lazara Lazarevića, mora da ozdravi i da postane zdrava i normalna da bi mogli da idemo dalje.